Dobrodošli dragi naši u raspremanje stvari. Evo, kao što vidite, moja supruga je krenula raspremat stvari. Malo smo tiši zato jer nam Marša uspio zaspiti, ali eto, mi ćemo potiho biti i napravit ćemo raspakiravanje stvari. Evo, prvo što vali to su jampnjač, tako je. Njezine majice, roba. Da. Da. Imaš ostatak pelena. Moći si zadi, pa ću mi staviti sa strane da ih imam. Gurni sad, hoćeš ići da odmara. Oni vrake odmah. Eto ga. Dobro. Evo ga, došlo je na red od mene, da vidimo što sam ja spremio. Sunčalice. Koga? Mi sam poravili šampon. Koji šampon? Thank you.
tým vládamu. Nežde mi to mohla merknúť. Tamo, Diana Tegla. Matne prema lampy, tamo matne. Odlično. Hvala, draga. Dobro. Jer malo ispava, a znam da će biti komentara, kako to rovno složiš. Kako to rovno sam ovaj malo složiš. Pa kako imamo takim? Pa kak je takje? Dobro, šefice. Isuse, kako mi je bio, ja mi nisu normalni. Pusti. Malo bi spavao i sad će nam djete probuditi. Ba, boliti, briga. Jesi on torbu metnula na ona vrata tamo, svoju zelenu. Stik, odlično. Jesi ovaj... Pa jesam. Dobro, pitam samo da, okej. A znaju kaj pijemo, joj. Ti misliš ako ne pokazuješ tablete da... Ne, mislim, ne ništa. Hodo, malo spavu.
Ja to ljudi ki... I sada bi bilo to to, a mi se vidimo u idućem videu. Ajde tada. Lijep pozdrav. Tada.